svoje toče, pazi svoje toče. Ajde, daj, tako nastavi, još. Stop, odlično, možeš bolje. Ko nas snimiti da? Ko ona? Ko jaje? Dao jajo. Ona jajo. Da. Sad. Kako se imam smrljena? Ovo mi popaši. Jeste ko ono? Neko možda bače na njemu. Kako je smrljena ono? Da, vidjet ću. Alo. Ma, le voliš kad... Ne. Voliš... Pa vidi, da lepo je. Kako, tek sad reći? Kako imaš tako u bolnici, šta? Ja, da ti što i ne znam, da. Treba tako lepo, stoji sve. Lepo, kako da stoji. Treba tako, ne se ovo pustiti. Ako ti lepo stoji, nema znači da... Uvijek ti lepo stoji, kad puta je to. Momentično, nekaj koja je skoro, kad ti iše kad dosta, kad odvaraš. Jako da razdajaš, tako što se vrši. Saka, volim te da ga lažem, ti minja... Mama, Idi pogledaj. Oh, c'est le 22 août, il a 30 ans, Bouli a 30 ans, c'est son anniversaire. Dobro je, Ja? da. A nisi? Ček. Ljubaznost vama na uslugu. Ko čeka doček? Čekaj mi. Za savjetovanje turistička agencija Voyage Rada, 11. J'aime bien. République Paris. Après, on va manger le poirier de Bouli, il a un super gâteau d'anniversaire. Un beau poirier, tu vois, avec plein de figurines dedans. Moi, j'ai dit, mettez-moi le package. C'est pour un anniversaire exceptionnel. Pour une personne exceptionnelle. Avionom do Beograda, svakodnevno, opet Voyage Rada. E tako. Teško nekada, kada je u pitanju Možeš još. Ćeš ti možda malo? Pa će neki tvoj. Diligence autocar. Peški, a ja kad ti to... Ne, paš, kad je beo opet. 20 puta treba da ga Ne, ovako, ja nikad. Pa jedan put nije suffisant. Ne, ipak, zato ti bolje. Da, bolje još. A da, to je jako strašno da to. To je strašno, 5 komada. Jel da? Nije zgodno. Pa ti si Nije zgodno, usakatiš se, znaš, jel? Je peux passer, tu permets que je passe ça? Direktno, efektno i perfektno. Aïe, Šta da? pa ništa, če? Pariza do Beograda. Šta se uzdaš? Daj mi. To debel me. A što debeli? Da. 32, 39. Kako debeli kad ima kameru, kako možeš? Pa šutno. Prodavnice je Evo vidjet ću fotu. Toplica. Ne znam se ja Bultić. Dobro je organizacija. Pa eto, a ti mi kažeš nije gost. Viš kako si ti brine iz toga? Ma bez jasno. To odjednom poslije, znaš? Restoran Toplica, topli kutak sa satelitskim programom i svakodnevnim velikim izborom kuvanih jela, izvršnim leskovačkim roštiljem, jagnjećim i pražućim pečenjem i toplom. To je jednom nešto. Restoran. Ajde, živo sve to što dođem da. Jasno. Da. Jesi ti imaš ono žampon možda neđe? Moi j'aime bien les bougies, moi. Ouais, allez, ouais. Donc je vais, j'aurais
ça. Ouais, lep się, ma fajnie, no? No işte. Zobacz te dłużeczki. To jest głąb, to bardziej jest za to. Dobra. Trzy. Tylko się powiem. Trzy. Dobra. Mocno. Lewy. Dobra, padniesz. Celle-là, il n'y a pas de neige. Il y en a deux, il n'y en a pas de neige. Si là, regarde, il n'y a pas de neige. Neige, il y a la neige. Еще раз так уйми, хотел бы туда не. А, за годы. Значит. Bon anniversaire. Viens donner ça, moi, je звоню. Joyeux anniversaire! Nouni, Nouni, viens voir ton gâteau! Nouni, c'est ton anniversaire, viens voir. Tu l'aimes le gâteau? Скажи Богами. T'aimes pas? Baš si odvratan, majke. Baš si odvratan. Ponovo upašta na drvo na to sveće. Ne, vidi, malo je. 5 mora jedno veliko. Ovako. Di nije? Ova. Upečeš se. Ne, nije, vidi, neće, upečeš se, ne vleći. Pa spuštiš joj na tem. Viš, ne može. Viš, ne može. Ju, ne može. Ne može. Ja, oh, j'en ai fait plein. Oh, t'as fait exprès, c'est pas grave, je vais rallumer. Non, maman, c'est... Vite, vite, c'est la course. Vite, dépêchons-nous. Voilà. Oh là là, j'ai tout été avec. C'est pas grave, ça va permettre de souffler. Au clair de la lune. Moi j'adore. Bravo maman. Jako bravo. Nouni, viens la radio vexé. Da, zove. Bon Joyeux anniversaire, Nouni. Joyeux anniversaire, Roby. Anniversaire, Nouni. Joyeux anniversaire. Oui, Nouni, il a 30 ans aujourd'hui. Anniversaire, Nouni. Anniversaire, Nouni. Joyeux anniversaire. Faut lever, gars. Bon anniversaire. Et moi, Nouni, viens. Tutti. Pa viens. Oh, neću meni. Da. Ajde da me... Ajde uvaj. Bibi, snimaj se. Ne, čekaj da još gori malo. Kako je lepo da. Lepo, no? Jako lepo. T'aimes bien, Nouni? T'aimes bien? Voli da. Ne, Lepo je. ne, ne lepo. voli. Neko gori da. Koliko ima kuvanta? Pa ne znam. Baš je lepo da. I bolje tako što se zapaja. Sada to stoji. Teško je. To kad ima te šešire, da treba curi onda u toj, znaš? Da, pa da, to je dobro. U stvari ne, ide na korak. Da li ide? Da ugasimo. Ja to da. Smo zajedno? I ja. Ajde, da dunemo. Allez, Robert, on souffle. Allez, Zayn, on va y aller. Gdje stanemo? Nouni, viens, souffle avec moi, viens, Nouni. Et allez, on va accéder. Ovako, ajde. Ti na tu stranu. Ja, ajde, ajde. Ajde, 1, 2, 3. Ja. Oh, j'aime bien l'odeur. Hey, quoi, attends, mais c'est la maman. Il est abîmé, Nouni, ton gâteau, il s'est un peu abîmé. C'est grave ou pas? C'est pas grave? Si? Tu vas pas le manger? Quand je bourre, tu vas le manger?
Mogu vidjeti Čeljko, Bog da. Jač, Vadim, jač. Jaču. Ostavi jač. No, jač. Radim nas, ništa to. Sad ćeš moći da ih bastiš ozbiljno sve. Pa da. Sem te mali cvijeće uzmeš, znaš? Da nikad ne znam, ali tamo stavio to oni. Ja ću to uzeti. E, zamislite, cvijeće se istopu poslije, mama isto. Plastika se istopi, zamisli? Da. Da, nek sve sumite. Oh, faut du café. Du café, non. Tu veux faire un café, Robert? On va hoće kafu, pa je. Bit će ovo lepo ovako. Na konje. Eto ovaj, kako se kaže, viski. Malo bolje. Da sam kafu i bit će sunce. Niks rien. Na sve išao je ko sad ajde ipak je kupit ćemo mu. Zabrat ćemo. Bio je najljepši stvarno. Ono bilo je rekao sve čokolada i... Čokolada i... I kako gledamo se, mene baš ide veštačko. Ipak rekao... Znam da bi on to isto. Lijep je. Može. Viš da je on imao ukus. Viš da je on i pre tako radi. On va te couper une miel après. Pa da. Da ono ludo. Lijepo. Lijepo da. Lijepo. Dalje? Baš je lijepo da. Sve će po sebi imaju. Ja, imaju sve koji im se pokaju. Da. Télécommunications, sans oublier le déminage des équipes. Merci Bertrand Galichet. Allez, vous arrangez au frigo. Moi j'ai bien mangé quand même. Je suis restée sur le petit pouna. Dobar rođen. Ja isto. Je me sens super lourde. On est chez mon super. Le numéro qui sortira demain, la Voilà, Provence sera à l'honneur. C'est l'occasion de découvrir une partie de cette région en suivant le tracé de la ligne de chemin de fer. Deci te baci ti valjda, da? Non. To sam ja jako puno, ja sam uzela 2 odjednom velika. J'ai en fait j'ai déconné et j'ai mangé vite. Le problème il est là, c'est que j'ai mangé... Ja sam dao. Non mais moi j'ai mangé vite. Ja sam wyzwolona, c'est pour ça. Alors, on va ramasser les petites fleurs. E znaš šta baciš i cvijeću zajedno? Sve ću baciti. Imamo mi na onima drugim novim sveća. Da. Imamo, znaš. A imaš i ono? A, kad se kupi ima. Da, uvijek ima na one nove, znaš. Affirmative. Et quoi d'autre? J'aime ça. Affirmative. Quel côté? Bon, affirmative. Ce que je peux faire? Obsédé, affirmatif, sexuel. Skoro da sam mogli i otići, što to neki sin. A, da. Jes. No, to. Ona je dale nove šio. Kako ti znaš, Almoješ, ja nisam znala. Da. Ona je dale. Ona je slično tebe. Jes. Sve tako ti to ubijaj. Sve tako ti to je. Ono tvoje. Dost. Tako, da se tuče tako. Samo ota, ljubomno. Ubij. Možda traži svinje.
quand je me lave, et bah tu vois, je suis pas obligée de l'enlever. Comme elle est water machin, tu vois. Elle est belle, elle est super belle cette montagne. Ça fait pas la tienne. Je donne une montre, tu fais quelle montre, tu la portes pas. J'aime beaucoup. Je vais te baigner avec, regarde, je te jure. Qu'est-ce qu'il y a? Quoi? Vas-y, là. Ah, non, c'est quoi? Il est au zoo. Va au zoo, retourne au zoo. Retourne au zoo, voir tes pères là-bas. Zo, qu'est-ce que tu fais là, dans une maison? Tu sais, c'est l'Elysée. Tu sais, c'est une couche-chambre, là. Va dans ta cage, retourne dans ta cage. Va dans ta cage, espèce de singe, va. Va voir tes chimpanzés, là. Énerve-toi, tu me fais peur quand tu t'énerves. Oh, Nani! Nani, ça va pas! T'es malade ou quoi? Oh, j'ai peur de toi, Nani! Regarde! Mais qu'est-ce qu'il fait? Mais le malade, mais laisse-le! Il fait 3 fois ton poids. C'est 3 fois ta taille, surtout. C'est petit. Regarde la souris, Nani. C'est petit, hein. Откуда стали шутки, посмотрите, вы да, мелкий. А два люлей дочь. Да. А, Ну, за дикая задай, где вот видишь? Да, видишь, да. Да. И у вас se Robert doucement ne convertit. da, treba, da, obavezno. Možemo iz njega za mi pije, to treba. Pogotovo kod Noni, viens faire un bisou, s'il te plaît. Noni, viens m'embrasser là. Pogotovo što kvar. Baš, koji sve. Da, la bonne. Da. Neka ne to pravi. Noni, viens m'embrasser. Kad prodaju nije dobro, a ne... Kada? Ja, da gremo zajedno restam, aj. Da. To sam što zbio tamo, Da, to je... vidi sa što dono debel. Da, pa da, Da, da gremo. može nauči. Da. Allez, allez, je tourner les pages de la montagne. Allez, tourne là. Vite au grec, allez. Da, zamisli. Et puis au grec. Nije se boja ko Robertova. Ženska, znaš? Da, Robertove, da. I ta slična ova opet. Ne vidi ono, više to. Joj, Haljine, Da, da, da. šta im to znači, samo da da. To baš namalo da imaš oksidat. To. Ja to Ja stavim, se bojim iza bultija, znaš. ne, ja to stavim, ja ne mogu, mi to je dobro, ali znaš treba kako staviti. Ja stavim ovako ispod i ne mogu oštiti. Ma kako izađe, otkud da izađe, makar. Ajde, kaj? Ja to dobro stavim, ne može opet izaći, znaš. Zavisi koliko je, znaš. Taj drugi, ovo to je tvoj anniversaire, ama to zapravo ti bili u bolnici taj dan. Jeste? Moje bebike. C'est toi, quoi. Tu bili u bolnici taj dan. C'est vrai, hein? Jeste, Katarina? To je to cukri. Ne, jes? Pantalon to. Tu veux mettre mon chef par exemple, prête? Kako što opet se? Nani? Kaške, to je isto. Pokémon. Ok? Lille-Parme, l'aventure continue, le temps pour la petite équipe de tout le sport de vous donner les dernières nouvelles, avec pour commencer bien sûr du foot et le joli doublé des clubs français hier. Y'a personne? Daleko, onako, brzo onako. Znaš, brzo, uvijek ti kažem, ma. Jeste ovako da jeste, jeste čisto, da onako, da. Da, sam se bolje ipak. Samo se boja, ali kako ima puno onako, jeste imaš Što pravo. puno ti kažem. Jeste imaš pravo. Bultik, ja što što to mi. Il est con quand même, tout ça. Semblable à des corbeilles de jungle délicatement posées sur l'eau. J'aime bien les mers. Ya, écoute, ya, si. Nouni, j'ai pas le droit de monter? Tu veux que je parte? Tu veux que je parte? Anne et Nicolas ont délaissé Tu veux que je m'en aille? les embarcations Est-ce que je peux rester? pour franchir le rideau de jungle. Ya. C'est un phénomène unique en Tu préfères... tu m'aimes moi? Oui, est-ce que tu m'aimes, Nouni? Et Robert, tu l'aimes? Ya, Gotha. rien
qui se lave. Non, j'aime bien monter, moi, dans cette chambre, j'aime bien. En fait, c'est plus pour fouiner, tu vois. J'adore fouiner chez toi, moi aussi. Toujours des trucs à découvrir, en fait, tu vois. Qui se traitent. Aïe, aïe, il Ну, такая вот, когда вот так, видишь, ну. Ну, кстати, Kad su njeni posljednji sve rezultati od juče je uzela. Mama s njom to došla na granicu, kaže, masnoće. Više što je imala. Zamisli tako mlade kako se podiže, kako treba se pazi. Sve ne vidiš kako tako. Da, ne znam. Evo ti. Potrebno. No nije baš tako to ima da to što vidiš kad se pravi sam to. Da ne da nosiš. Da jako dobro. A isto lepo. Isto ima pegane hemikalije. Indélébile. Da. Indélébile, couronne. Da. Možda piše ako se kroz noći. Gajci već je čisto. Da. Imaš ovo grašak, ono što E pa eto, boli mi tako. Da. I salatu, ima sam pravo da uzem sad kad je bof. A da, sad ćeš napraviti salatu. Dobro. Da kažem se... Da. Da. Još ćemo doći da vam opet. Pa da, nema svaću. Poklopi malo. Certes, elle est serrée, mais bon, j'irai pas plus loin au niveau du poids. J'irai pas plus loin, c'est le maximum. Elle est sympa, hein, franchement, hein. Elle est bien. Hein. Noni, il serait moqué de moi. Heureusement, il est pas là, et je l'ai pris tranquille. On descend? Pourquoi ça tombe, ça? C'est vrai que ça va pas tomber. Faudrait faire un nœud? Non, je sais pas, on va tirer vraiment mal. Puno znači. Ali idemo na Elle est belle, hein, Robert, hein. Moi, elle a dit que je suis belle comme dans les années 60. Elle a dit. Comme dans les années 60. Istina, da. Moi, si je sais parce qu'elle a du goût, donc forcément, c'est vrai. Si je suis la sœur de Bouli, c'est que forcément, c'est pas faux. Jako lepo stoji, Elle est lepo. belle, hein. Lepo, baš lepo stoji.
Ima sam pravo. To nam sad svoje, to nam uradi. Da, uvodiš se bolje. Ima bila je ta, ista, a i zelenka. Ne, bolje. Lepša ta. Bolje, da. Kopča, Jel da, stvarno? Da. Probala sam je tamo u kabini, znaš. A, viš, dobro je. Probala sam. Ne, dobro pa si uzem, kakva si moga si da ne uzem. Da ne uzmem, jel da? Znači ima sam pravo da uzmem. Imaš pravo, kakva si kaže, da. Usko, da. Da, kakva si da napad, voliš. Sebe pravo. Da. Ah ouais, ça craint, hein, tu vois. Je savais pas. A dobro bit će pazi ovaj. Tu me diras, c'est pas trop loin de Barbès non plus, hein, Robert. C'est pour ça aussi, hein. Ja pasi, ovaj pasi, gleda snima, da. 8e, là. Ouais, c'est ça aussi. T'as raison, il y a plein d'arabes, en fait. Hein. No dobro periko, već. Plume, neke Bordeaux plume. Da. Ma to nema tu, pravi, znaš. Ono će, opet je boji. Nema droga. Et oui, samedi 25 août, Il vient comment, poisson? soit plus de 6 500 000 francs. Validez vos grilles avant 19h30. Ćemo ti maki toga, Vous aimerez l'autofoot. L'autofoot est... Koga? Nuno? Ne, pa ne. Ju, ali gled kako ovaj kad izađe ima da me ubije. Ima da me sjebe. Razumiješ što Da, znam. Opasno. Ovaj ima kvar. Gdje on pa? Možem pa sad, da? Ovo će baš tako. Gdje je on? Vidiš on gdje izađe. Staneš tu? Da bojim se mi sjebe, ne mogu tu da stane. Nek se ovaj sjebata kad izlazi. Ovaj kako. Dobro. Ja da vidimo kad je li one. Da, ne možeš tako samo da... Sad ti pa ono prođe baš uvaci u lupicu od toga. Da, ubiješ. Stane u lupicu. Da. Ne trebaš je vidjeti. Non stop, znaš, pogotovo neći za u selu. No, imate da... Vina na onom vozu. Vina? Evo sada da. Nije loše. Svi kod i gledaj, viš pa. Nije loše pa. Da, ma sigurno gledaj, sigurno smo ni gledali. Ne znam. Nismo da, ne bio loše ima tak. Oni uvijek imaju baš, i nemoj tako nešto baš naošta. Jako je skupo. Tako. Kako nema malo smijem. Evo na nogu. Da, više ovaj... Ne, ako udarimo, da udarimo bez veze, znaš. Nego treba je ovako leti, a nju paši i ostaje ovako tu. Da. Nekako da se ispočinjava i da je bio isto. Lijepo. Leta, ja? To viš. Ajme ugasi sad, spusti ono dole. I ja ti zvoniti. A, ovo? Da spusti dole. Idemo sad za 2-3 minuta. Da, Polako da. ovo bi diktavno, Viens filmer Matt, comment elle nage comme un poisson.